Dobrodošli u još jednu epizodu Zapakasta. Ovaj put je u ovom malo promenjenom izdanju. BG je nažalost mogao da ode. Imao je neke obaveze i ostale slučajnosti. Nama ovdje se Mile čuje gostu, Mile se će vidimo posle. A danas u gostima s nama na Bini je... Izvini Mile. Ne možeš tako, alo, Mičko. Moraš biti prekaljeni doajen srpskog glumišta i navest ćemo, ajde da počnemo... Turneja, Munje, Kengur, Bure Baruta i ostali filmovi koje sad sam, ne znam... Dobro, ne moramo da nabrajemo, ima na IMDb sve. Da završimo, s nama gostima je Sergej Trifunović, dame i gospodo. Dobro večer, kako ste? Dobrodošao, odlično. Bolje vas našao. To sam ja teo da pitam, ajde da preskočimo neka uvodna, ono standardna glupa pitanja. Kako si, šta ima ovih dana? Super, pravo ti kažem, odlično. Bio sam u Africi. Opa, da čujemo zvesti iz Afrike. Fantastično, pa mislim... Gde si bio? U Keniji, u istočnoj Africi sam bio. U Dijaniju, to je neko selo pored Mombase, na Indijskom okeanu i bili smo u Masai Mari. Masai Mara je jedan od tri najvećih parka u Africi, kad se kaže game park, onda idemo da gledamo na životinje, odnosno na safari. Oni to zove game park. To je Kruger u Južnoafričkoj republici, Serengeti u Tanzaniji i taj Masai Mara gde smo bili. I Buti su fantastični. Znači, to je potpuno neki neverovatan spoj sa majkom prirodom. To je totalno zen. Motherland, kad se kaže Motherland, da. Odobo Afrika je kao nativni kontinent u stvari. Da, zapravo, odatle čovjek. Tako je, odatle si od Afrika. Koliko god nam se to sviđalo i ne sviđalo nekim odatle. Tako da je stvarno to ono bez ikakve... Sad neki zvučit će kao neka mistifikacija, ali stvarno kad siđeš već tamo, kad uđeš, prosto se konektuješ se sa... Si bos išao kao... Apsolutno sam išao bos. To. Uda se uzemljiš ono što... Bos sam išao danima. I baš sam išao jebati, ne pamte kad sam išao bosom. Ego si osetio promenu, mislim, ne mi sad u smislu kao... Što si bos, nego što se kao to uzemljavanje sa dodih čekom s nekom prirodom i to. To je deo toga. Ti kako uđeš, ti imaš potrebu da izuješ sve okove sa sebe. Biti ostaviš neki šorci, to je sve što ti treba. I onda je to stvarno... Koliko si dana bio? Umesto da grlimo drveće po parku, možemo da odemo u Afriku jeftino. Pa bio sam dve nedelje. Ekipa je tamo bila duže mjesec dana, ja sam došao na dve nedelje. Ali dve nedelje je onako bilo dovoljno da se čovjek vas postavi. I kako je sad kad se vratiš ovdje u betonsku džunglu? Interesantno, nije me distraktovala betonska džungla. Nije? Sam pomislio, a bože, kako će biti teško da se vratim u Beograd. Međutim, vratio se u Beograd i dalje sam u Africi. Mislimo. Da, ne, tako se osjećam. To je stanje duha u stvari. Ne, tako sam poneo taj pisac. Znaš, ono kad si mali, sjeća se kad putuješ, pa kad odeš negde, pa kad se vratiš, nosiš taj utisak 2-3 meseca. Onda postoje nekako mnogo putovanja i kako stariš i kako sve to ostane automatizovana radnja. Jer ima je vrlo jednostavno odgovor na pitanje zašto smo, kad smo mali, zašto su nam godine tako dugačke. Zato što nam je sve novo. Da, otkrivaš, tako je. Sve je novo, a ovde sad sve si već prolazi milion puta, pa sad već Beograd, Los Angeles, preletam ne znam koliko, stotina hiljada puta. I sad i onda uvek, sad počeo sam da žalim u posljednje vreme što kad odem negde, recimo odem u LA na mesec dana, i divno se provedem i sve super okean, priroda, ideš ovde, ideš ovde, hiking, znaš šta. I vratiš se i onda te Beograd nekako odmah resetuje na svoje beogradska, sivogradska podešavanja i kao da nikad nisi bio tamo. I to je počelo da mi izluđuje. Međutim, sad se s Afrikom desilo prvi put posle, ne znam, mnogo vremena da sam se od nekle vratio i da sam i dalje tamo. Da, znači, toki utisak u stvari. To si prije sad bio u Africi. Zato što je čini mi se kao da je nekako, možda stvarno zvuči kao mostifikacija, ali ja sam to bukvalno nekako osetio. Iako nisam želeo da osetim, iako čak nisam pretvrlo ni razmišljao o tome. Ali kako sam sišao, odmah sam osetio da to jeste mother load. Da si bukvalno priključen na suštinu. Verovatno postoji neki razlog zašto je čovjek tamo, taj prvi koji je iskopan, navodno star 80.000 godina. To je naš predak. Zašto je baš tamo nađen? Ona jeste mother load, po mnogo čemu. Ona je prava ljudska mera, znaš. Ljudi su tamo siromašni, ali su ljudi tamo jako srećni. Masaji su vrlo jedno divno, živopisno pleme, jako pošteni ljudi. Još imaš utisak da možda im... Ako si ratobog neka? Ne, ma uopšte. Nisu ni Masaji volili, bi se ona bila čuvena, a? Vidi, to je između sebe, to je, ne znam, ali oni su vrlo gostoljubivi, divni prema svima, bez obzira ko su.
hoću da kažem, Afrika je ljudska mera, tamo ljudi imaju tačno onoliko koliko mogu da uhvate, ulove, koliko im je potrebno, jako poštuju životinje, jako poštuju život, jako poštuju ljude, jako poštuju sve. Znači, to je bukvalno, Afrika je prava ljudska mera, između ostalog. To je kako bi trebalo sve da bude u tom deljenju karata, znaš, to je tako nekako i ostalo. I ovaj, da. Jedina slobodna ljudska zona, verovatno. Da ste spavali u šatorima kao nekim? Spavali smo u šatorima, da. U Dijaniju smo spavali u, ono, u luksuznoj vili sa bazenom koji možda iznimiš za smešne pare. Da, tamo je jeftinije. Ali u savani smo spavali sa šatorima. Sa šatorima, u šatorima. I da, sa šatorima. Ni, šatori su ludilo. I dolaze ti majmuni, dolaze hijene, kradu papuče, prođe lav, mislim, ja to nisam vidio. Čuo sam ga kako riče. Ali ovaj, kaže mi ovaj vodič, dodao, najnormalniji, prođe lav kroz. Dobar dan, dobar dan. Čeo, šta ima, šta ima. Pojenta je u tome što, jel mogu da dobijem još vode ako nije problem? E, hvala ti. Ovaj, pojenta je u tome što, ovaj, što su nekako... Znači, ti se stalno voziš u nekim Toyota Land Cruiserima, aha, koji su posebno možeš... sečeni sa strane. Da, i naravno, da vidiš. Imaju, da, već one. To gazi, ono, u poplavljenu reku, iznosite, gde hoćeš. I možda se zaglaviš, jer je palo dosta kiše, ne može da primi debeo sloj vode, i onda voda se izlije napolje. I onda se dešava i ludilo. Što bi rekao naš vozač, kaže, ovako izlazi napolje, ko Bata Stojković, u kojoj to tamo peva. Znači, stoji mi se neki most, betonski. Kada drma. I on kaže, stop, čuf, tuf. I se tako izlazi i drma, kada znaš. To se ništa ne drma. Ja kažem, da se ja pitam, ja bih ovo da protarao. To je to Land Cruiser, da. A on kaže ovako, this bridge, one more rain, he's gone. Sreća, sreća da... Ovaj most traje još jednu kišu i ćeo. Tako a da će to... da dignu novi most, jesu tako mogućnosti. Da, da, ali ovaj, neverovatno koliko oni, znaš, to je savana, životinje su slobodne. Ti imaš mali kampić, tu u nekom malom drvoredu, koji je vrlo lepo sređen, vrlo fina klopa, oni su, kažem ti, divni domaćini, imaš internet, imaš sve što, tako, imaš logarsku vadu, imaš sve što ti treba. I ti zalazi sunce, ti izlazi sunce su. Da, to je baš, mogu misliti koliko je filmski. To je potpuno ovako. I ovaj, i onda, kažem ti, krećeš u tim Toyotama kroz te, i dole ima ono, znaš, ima rupa, ono sečeno za fotografe, pošto kaže on they like low angle, ono ranije kad su slikali safari, kada bi utili lava, kako nam se... Ma ne, to je, ne znam dakle ti počne da ti... Kakva je klopa ta što ste jeli? Šta je to? Uglavnom sve iz okeana, ono što je tamo u Dijani, ono što je u savani, u suštini, provali se čak da je afrička piletina ukusnija od nekih drugih prirodnih. Ne znam zašto. Recimo, goveče je užasno suvo i tvrdo i užasno žilo, nema što se jede. To je stvarno pravo meso, ako gledaš. A, mislim, nije nego ono, tamo nema šta da... Ne pumpne, vodi, može ih ne šprice, ne pumpne. Ona može tamo da to je suvo područje za nju. I šta, da ništa nije jele. Nemate travke da jede. Okay. A rituali, ovo neki si to Masaji? Nažalost, nismo išli u Masaji selo, to mi je bilo, da, ima Masaji selo, postoje, ali nismo stigli da odem. Mislim, tamo toliko ima svega da ne možda stigneš da ono, možda da napiš raspored od mesec dana da bi ono vidio se. Dobro, će se vratiš onda opet u Afriku. Ali interesantno, sasvim sigurno. Ali interesantno je da taj vibe je toliko prijemčiv da kako izađeš iz aviona, on te samo ovako... I odmah ti jasno desi. I u tom si modu, znači dve nedelje si u tom. Nisam podigao obrvu za dve nedelje. Dobro, to je baš ono da... No, totalni zen je, opustite skroz. Ono što si u stvari rekao, se poveže sa prigodom i onda si... To je bukvalno mother load. Nema stresa. A kako bi, i onda kad se resetuješ u Beogradu... Pa nisam si još resetuo. Kažem ti još uvijek sam ofic. Da, još. Ali ajde u poređenju sa LA-em, New Yorkom... Zašto porediti bilo šta? Pa najdivnija stvar što je sve različito. Ali kad bi mogo da biraš sad? Zašto bi birao kad imam sve na izboru? Pa dobro, i to je tačno. Zašto bi se opredeljivo za... Zašto bi pročitao samo jednu knjigu u životu? Ili gledao samo jedan film u životu? A kad bi mogao u Užicu da probaš opet komplet lepinje? Samo kod Šuljega da žesi. Samo tu, to sve da pitam. Koliko ti rekorda, koliko si mogao najviše pojedeš? Posle nekog izlaska? Samo dve. Dve?
Pa šta je, znaš nije... neko koje više od dve ili ko možda pojede tri lepinje, to nisam vidio u životu. Mislim da 100%, pazi, kad bi neko bi na internetu pojavio bi se neki taj koji bi obavio veko, 100% bi bila neka budala. Pa sine, taj bi riknuo od kolesterola, znači samo bi... Samo bi kolabirao. Ajde sad, da vratim kako gledam, tvoj zlatni sako i potpuno sam distraktovan, okej. Okay. Pa trebao je da bude i BG bi imao isto takav, ali bi bio je sprečen, tako da uvijek smo, da bi duplo distraktovan onda, da, tako da ovako sad je Blingić tu ostao. Žak uradiš ovako, s vremena na vreme. Češ da budem disko kugle. Kako dajte od... Flare. Ajde sad, te sam te pitam, ajde u stvari da, preskočimo tako, ne smam s tim glupim pitam, ima nešto novo u planu, šta je, izlaziš negdje za vikend sad, kako ti nazi, daj tako ću pitam. Znaš šta, sam obzir da se još u Africi ne znam da li će izlaziti. Znači ješ neku vrlo afričku moći. Žurku, možda ima da, neki ne ono, African House. Brad. U Muzeju afričke umetnosti, to će postati svakako. Ko to postoji dalje? Da, na Senjaku imaš. Da, znam na Senjaku, čuveni. Mm. Kako se zove, a... Jako lep Muzej afričke umetnosti. Ne, jeste, da smo, mi smo tamo se volili kao klinci na osnovnoj školi, to ima svega, gledaš, ne, kao klinac, one maske njihove, one duguljosti, one statue, ono, to je baš onako tripozno. Ima da se kupuju negde te afričke sad umetnine, mislim da imam neke. Toga ima, džidža bidža ima svuda. Džidža bidža, da, i pitanje je koliko je to autentično. Ne, dobro vidiš, zavisi šta, ima pijaca u Arušiju, u Tanzaniji, na kojoj možda kupiš bukvalno, možda kupiš kajš sa ono, ma ne, to je ja imam jedan koji recimo nisu ni jeftini, možda do recimo slik, afričkih slikara, ogromna platna, tipa ono 3x4 za ono 10 soma eura. Još možda kupiš komade nameštaja do, ne, mislim, i da stavim toko platno, mam njem toko gajbu je zidaj. Zidaj da sagrim kuću platno, šator, u stvari napravim šator, zidaj, zifata. Pa se šatorom. A imaš još neku destinaciju u Africi koju bi obišao? Ja bi obišao sve, čovječ. Ne postoji ovaj kutak. Dobro, imam baš nekih u koje ne bi. E, aj sam mago da dosta smo pričali o putovanjima, ajde, pritao sam te već. Aj, živjeli, ja ga primim zatrug. Upontažit ćemo to. Pitao sam te već, okay, imam ekskluzivno da si bio u Africi, ok, dobro. Pitao sam te za skijanje more, to ajde, daleko smo od mora, ajde mogu sad da vratimo na muziku. BG fan koji mora da ode, on je tako htio da te pita, svojevremeno Boban Petrović je poglasio tebi Viklera za svoj naslednik, da, sad mi ali ti voliš Štulića, a on, na primjer, je ono bio anti-Štulićev, tako da... Ja to nisam znao i žao mi sad što BG nije tu, zato što mi ispričao to priču divno, ima dakle taj stih u Đuskaj. Kako, sad ne mogu da ga ponovim, čekaj. Da li imamo telefon? Kako je rekao? Đuskaj, Boba Petrović. Rokerski filozof. Naplatiti bunt, da, tako. Da postane kult, rokerski filozof, naplatiti bunt. Kako gledaš na to, na celu tu priču? To čujem, možda nisam obratio pažnje, nisam to znao. Ali mi je interesantno, pa dobro, za šta, ceo taj hejt, uvijek je postoji neki hejt. Mislim, rap ga je digao do kulta, rap ga je digao do, ono, do masta, ali... Disovan. A? Disovan. Pa da, ali uvijek je postoji hejt, uvijek je, ono, znaš... Uvijek je bilo to Beatles isto, ovaj, onaj... Metalci, punkeri, da... Naš Đorđe Marjanović, Miki Jevremović, uvijek je bio neki, ono... Ovaj, tako da to meni, to je u suštini istorijski zanimljivo, zato što nama ostaje sva ta muzika kao... Amanet. Ma ne kao amanet, nego kao... To je sve kao puzzle, razumeš? To je, kako bi ti rekao, jedan veliki puzzle. Ovaj... Kao što se De Niro i Pacino dugo nisu, znaš... Dobro, to je sve puzzle, obojice su puzzle. Deo puzzle, veliko. Ajde, opazite, ubacuje tebe i Viklera generalno, kako gledaš... Pa dobro, to je ovaj... Si opet Boban Petković je isto ime. To je prilično zabrinjavanje. Ovej, ako ćemo tako... Ali, ne, ma, mislim... To su sve ljudi koji ja poštujem. I čiji talent apsolutno poštujem, tako da... Sve to super. Sve to rock and roll, sve to pop art. Sve to super. A misliš da bi rekao, da bi Boban Petrović to rekao da nije da znao za Štulića? Zašto ne bi? I hejtovanje Bobana Petrovića i Štulića. To je sve deo kulture, evo. Tako da... Ja bih čujem šta Branimir misli. Ja bih to volao da čujem. To ćemo nekoj sledeći, montažit ćemo i to. Ne, zašto ne, to je vrlo zanimljivo. A reci mi, ajde sad, kad se držimo već muzike, kako se zove...
puštao si muziku i u zapisi puštao muziku za bagu i to. Koje su neki pet ploča koje ne bi mogao, bez kojih ono su ti mastova? Pitanje je pet omiljenih ploča ili pet ploča bez kojih ne bi mogao da vrtim set? Ne bih mogao vrtiti set. Jer to su različite ploče. Tako. Uf, pet, sve osim je baš... Ajde, šta gledaj, ajde, ajde. Ne, ne, pa da si mi dao 15, pa ajde. Znaš, treba napraviti veče, kojih pet ploča, čoče, treba ti... Ja sam dolazio sa četiri, ona... Kofegan. Seka, razumeš? Uglavnom, seka. Prose. Proseka. Uglavnom, ovaj... pa recimo, pada mi na pamet Nile Rodgers. Aha. Šik, da. Mislim, to je sigurno... Pada mi na pamet... Pada mi na pamet... Pada mi na pamet Luis Prima. Pada mi na pamet... pada mi na pamet... Teško pitanje. Curtis Mayfield. Pa, ovo ga. Sviđa mi se. Pada mi na pamet... Prince, čovječ. Pa bez Prince ni u kola ne pozim. Pada mi na pamet... Svašta mi pada. Mislim... Rekao sam četiri. Aha, rekao sam četiri. Luis Prima, Nile Rodgers, Curtis Mayfield, Mayfield Prince. I... Ok, ajde da vidimo još jedno. Kad bi mogli da ga suzimo. Kad bi morali da ga suzimo? Da. Na tu petu. Elvis. Elvis, opa. Da. To baš... Apsolutno. Elvis Presley. Nisam predvidio nijedan. To je ono najraniji Elvis. My Baby Left. Kad si počeo da puštaš muziku u Kijan Negalno? Počeo sam da puštam muziku onog trenutka kad je Pero di Reda, known as DJ Pepe, otvorio Gadost, Mladost, Ludost, Radost i ja sam živao preko puta i onda sam počeo kupujem ploče. Onda pošto se ploče pojavile konačno, ja sam kao srednjoškolac donosio ploče, odvajao dužine da bih kupio ploče, onda sam onda kad sam došao do love, pojavile se se ploče i onda kupujem ploče. I sad dojedan put imam gomilu ploča i sad Pepe to zna, dolazi kod mene, gleda ploče i kaže on, ajde vrtiš malo te ploče u Gadosti. Ja reku, jao, super da ja hoću, sad ja spravim nekih. Tapete, to je rekao popodne. On mi objasni sve šta, gramofon, kako, mikseta, džinđi, minđi, efekti, sad leveli jedan, drugi, treći, četiri, peti. Ja to odradim jedno, jer on tu bude sve super, kao supervizor, baba kaže, aj dođiš u petak, sad petak je već dan kad ljudi izlaze napolje. Weekend, znači nije to, sad puštam za sebe i sedem ortaka koji piju kafu. Aj dođiš u petak, puštamo ti ja back to back i to je ono što ja najviše volim da radim. Jer je vrlo inspirativno, to je kao u glumi, znaš, ti baciš repliku, ja moram da odgovorim na tu repliku. Papiraš, uvijek je to tap tap, uvijek je pas, znaš, sve je to, zato je analogija između basketa i glume zapravo užasno jedna tačna analogija. Čak više nego između futbola, jer, dobro, da ne ulazim u tu priču. Uglavnom, back to back, dakle, ja ne znam šta će Pepe da pošta, Pepe vadi ploču, ja sad moram da odgovorim na to. Na to, vidiš što ja ne može da se ide ispod bita, ne može da se ide, znaš, ako se naslanjaš na taj žanar, ako ideš u drugi žanar, moraš da ideš zašto si ušao u taj drugi žanar. Znači, you gotta know your music, you gotta know your shit, first of all, tako je, moraš ipak da znaš nešto. Međutim, naravno, dosta toga sam naučio i dok sam vrtao ploče. To ste bitan, znaš, u hodu naučio. Ba, vidim, u hodu ti učiš sve. U hodu ti zapravo, ti mnogo toga se uči u hodu. Znaš, nije čovjek ni kroz istoriju imao mnogo vremena da eksperimentiš i da učio je na svom sobstvenom, kako bi ti rekao, iskustvu. Gnozis čisti, dakle. I sad Pepe pusti, i krene fenomenalno večer, ljudi džusku ovako puno i sad u jednom trenutku Pepe kaže meni, idem do WC-a, pusti sledeću. Kažem, važi, nema frke, već ja zagrejam, paf, ja sledeću. Sad sledeću. Sad, vrtanje s ploče je jako zajebana situacija, zato što moraš, ako voliš te ploče, ti moraš da vratiš kući te ploče, ti moraš da sačuvaš te ploče, ti moraš da vratiš tu ploču u svoje one gaćice, pa nazad u ovo, pa nazad u taj sek, što bi se reklo. E sad, ali moraš već da pripremiš sledeću i moraš da znaš sledeću unapred, barem, pa da onda od prilike desi se vrlo često da kažem, jao imam pesmu, vadim, jao imam bolju, koja je sad ne znam u kom seku. Užasno je to. Količina koncentracije koja ti je potrebna
je veća nego na sceni iz prostog razloga što ti na sceni ne moraš da razmišljaš o sledećem koraku, nego samo o ovome što se sad trenutno dešava. A sledeći korak dolazi prirodno. Da. A ti ovde ne znaš, ti moraš da razmišljaš o sledećem koraku jer nemaš scenarija po kome ideš. Sve je čist impro. Improvizacija, ja, stvari, majka nauka. Pa najdivniji kad ono iznenadiš i sebe i ljude i, znaš, ali zato moraš da poneseš jednu ozbiljnu fonoteku da bi imao sa čime da barataš. Zato je dobro, znaš, Đorđe Stajkić mi priča, kaže, ovaj, kad bi došao, kaže, klinac, kaže, kao ja sam taj koji pušta muziku. A sad Đorđe stoji, kaže, ste pripali, gde si ti ploče? On ovako vadi dva USB-a. Evo ih ovde. Kaže Stajkić, ja ne mogu da veram. Tad sam prvi put vidio USB, razumeš? I kaže Pepe meni, ej, kaže, i pičem, ja sad ja jednu, drugu, treću, ja, ovoga nema, čovječe. Četvrta, peta, sve ide do jaja, super, ali ja se polom ih. Tegite, tegite. A ovi su USB. Da skratim priču, privedem ja žurku negdje oko pet ujutru kraju, sa sve aplauzom. Znači, to je do pet ujutru kraju. Do kraja si uslavije. Pepe je negde oko pola tri otišao do WC-a. I nikad se nije vratio. Če bacio te u vatru na kvarnjaka? Ja sam prvo bio, ja sam tek negde oko 20 minuta ukapirao šta se zapravo desilo. Kad sam pustio šestu pesmu i shvatio da se Pepe više nikad neće pojaviti. I bio sam onako u zonu, svaka ti čast. Znaš, nevjerovatan pedagoški moment. I onda smo se, ćao. I onda smo se sreli ujutro i rekao, dono mi je kovertu, znaš, rekao, ove, i rekao, ja rekao, kakav moment, šta si mi uradio, kako si mi bacio oči. E onda je recimo drugi čovjek, pošto je Pepe veliki poznavalac funka, pogotovo funk. Naravno, on je, le ono, funk. Funk, grandmaster funk, flash. Ali ima tu jedan drugi baja, koji odlazi jedan drugi rukavac, koji je jedan drugi DJ sa kojim sam mnogo puta radio i sa kojim jako volim da radim, a to je dragi Stefan, DJ Iron. A, Iron, da, to nije, naravno. Koji me tek, znači Pepe mi je napravio osnove i pustio me, a Iron me je više puta tako divno korigovao u hodu, pokazivao mi fore, znači neverovatno šta mi je, koliko me tek on naučio. Znači, onako baš me prigrlio i poklanio mi ploče. I mislim, znači, znači taj neki, taj period DJ-sanja od, koji je trajao neke dve godine, jer u jednom trenutku ja sam čak fino zarađivao kao DJ. Ja sam, ja sam pravio jako fine pare mesečno. Znači, to iznenađujuće, ja sam to krenuo da radim iz relaksacije. Nisam što razmišljao s parama, vikend, da. Onda... Znači, ono se shvatio da ja vrlo fino živim. Znači, set ode i na ohoho. Juhu, jema, to super. I naravno, oni dođe da čuje Sergeja Trifunića, ne znam, ja sam tu bog za nešto, ne mogu da... Ali ja vrtim s ploče, ja vrtim analognu muziku. Da. Umih sam i ja. Da mi ja... Svašta i ja dam, naučili su me i Stefani i Pero, svašta su me naučili. I kapirem da ima još, ohoho, ali to i dalje analogna muzika. Koja je po meni dalje najbolja muzika, naravno. Osim ovih što USB, pa pšu, i samo press play. Dobro, i to je digitalno analogno, znači ono je ipak nekako analogno snimljeno, može bude. Koristio sam ja USB. To sam USB, i to sam uvek, recimo, ako radim četvrokanalnom mixetu, znači imam, u dve mi je USB, aha, i na dva su mi, jedan, četiri su mi gramofon, i dva, tri su mi USB 1, USB 2. Jer kažem ti, moraš da imaš ozbiljnu, moraš da poneseš ozbiljan plejadu muzike, možda, ono. Možeš i da znaš, možeš da znaš muziku, da znaš, da znaš što... koja knjiga, ono, znaš, je, tako da... A baš kad si pomenuo to mladost, ludost, gadost, radost, ja misliš da će se vratiti, oni su dugo su držali skoro eto tu dekadu. Neće se vratiti ništa, ući će samo neki drugi oblik, pojavit će se nešto drugo. Znaš, pre toga... A gde bi večera? Šta ludost, mladost, radost nije ni postojala. Postojala nešto, postojali su jebate... Ljudi. Soul food je postojala. Soul food, obočuvani ranije, da. Omen je postojala, industrija je postojala. Pa je sve to prestalo da postoji, pa je postalo nešto drugo. Pa i ovo prestalo da postoji, pa će, znaš, prestaći i Cetinska da postoji koliko se šuška, pa će postati... Zub vremena je neizbežan. Zub, tako je, brate Milija, znaš, ono, sve se, ono... Tako da je to potpuno neizbežan. Gde ću večeras, nemam pojma. Večeras, ne znam gde ću... Ej, možda u minivalu Kostajkića. Kao zapisak. Mislim da Gvozden svira u minivalu Kostajkića. Tako da ću možda tamo. Ja znam, možda se vratim to znam zato što su, ono, ajde, okej, sad mara digresija. U ovom gradu ja nemam puno mesta da izlazim. To ste joj te pitam. Nemam, znači to kao noć,
Nekad se volo da me odvede noć. Ja mislim da je ranije bilo više mesta u Beogradu. Bilo, bilo je više raznovrsnih. Raznovrsnih mesta. Sad je sve upeglano. Znaš, imaš ovo sve isto, ove kozmetičke turbo folk nadrkane klubove i faktički kao kontrapunkt tome imaš, evo ti Zapa bazu, Zapa bar, Zapa barku i otprilike to je to, da. Ima još tu i tamo nešto, ima 244, ima ima onaj hangar, ima, šta još postoji u gradu? Imaš kult možda. Ima silosi su dobri. Ok, su silosi. Da, se zove. Tamo je dobro džuz. Jeste, jeste, tamo je. Pogotovo sad letos je bila neka godišnica. Ovo što kako? Su, bilo je li sad letos godišnica, ne, su vrteli, da li je Pepe vrteo ili ne, nešto je bilo sad letos. Tamo setim silosi nekide. Su dobri, dobri su, šta još, ima još možda par nekih lokala koje, za koje ja znam. Ima tamo, Pepe otvorio Krokodil, Đorđe Stekić otvorio Mini Val. A ti se čini više, možda... Opet ima, nabrali smo nešto iz nekih 7-8. A ti se čini možda, rani, to smo baš imali u jednoj epizodi, pričali smo sa... evo i Matim što organizuju 2000-te ove žurke, da ja sam sa ta generacija, da je to počelo u duši moje generacije, da danas vi izlaze svuda. To što si ti rekao, bilo je raznovrsnije, ali se znalo gde ko izlazi. Gde ko izlazi. Imaš danas akademiju, imaš ne znam, stalove za nagonjake, imao si soul food, to, a danas kao svi izlaze, znaš, ovi sa nagonjaka, završi se todu na after, na tut tut tehno. Davno je moj prijatelj jedan rekao da nema nikakve razlike između, kako se zove broj čuveni DJ, tonight's gonna be a good night, tonight's gonna be nije Geta, bre, nego David Geta, jeste. Kaže, nikakve razlike između Davida Geta i Davida Geta i Džena Lončarevića nema. To jeste između njihove publike. Publika ista koja ide na Davida Geta i Džena Lončarevića. Sve... Na kraju će doći do odrede neki back-to-back njih dvojica. Pa ne, znaš šta, kako bi ti rekao? Mora da postoji scena. Prvo, ne postoji scena, ti nemaš nikakvu scenu. Da, ljudi koji prave muziku, oni realno nemaju scenu. Da, to sve je polu individualno, neki kvalitet. Narodnjaci su se organizovali. Kad kažem narodnjaci, mislim i na mislim i na autotuning, mislim i na IDJ Max TV, ali to su narodnjaci. Ja znam da oni to ne bi volili da budu, oni to jesu. Nažalost, oni to jesu. Isto vodi kao pop. Kao to je pop. Vidi, ali, ne, upravo to je poenta. Pop. Pop je mainstream. Popular pop music. Ne, tako je. Popular music. Ok, da. Zato sam rekao pop kao... Da, ali, exactly. Demantovao me naslova. Zapravo sam hteo da kažem da je u mojoj knjizi i recimo sad u zemlji koje sam ja odrastao, pop bio nešto drugo. Pop je bio kvalitetan. Zdravko Čolić je bio pop, ali je bio kvalitetan. Kornelije Kovač dođe, napravi pesmu, dođe Josip Boček, dođe ovaj, dođe, znači odsvira... sve. Muzički kvalitetno. Čoveče, Josip Lisac napravi pop album Dnevnik jedne ljubavi. Koji dođe osvira ceo time. Hoću da ti kažem produkcija. Oliver Dragović sedne sa Zdenkom Runjićem, Stipica Kolođera napravi orkestraciju, snimi, počeći. To je bio pop. Pa smo prezirali Olivera Dragovića, a onda si imao Party Breakers kao neki underground. Samo Party Breakers dođe neki mainstream zapravo. Oni su više kao Stonesi. Dobro, da, kako... A ti okolo i naokolo nemaš ništa, ti suštinski nemaš pravi mainstream bi bio šta? Danas kao? Da. Pa ovo što si naveo? To je... je li Aleksandar Prijević mainstream? Pa jebeš i mater, jest. Je li Teodora Džehverović mainstream? Sad, to, sad su već, sad su već, tamo gađaš u nijanse, kao sad. Koji su to nijanse? Pa ne, pa, pitam, znam, ne znam. Valjda jeste, ne? Misliš... Popular, popular music. Da, je li Voyage mainstream? Dobro, on je sad je, tvoj kolega. Ne, ne, moj dragi prijatelj, ja ga mnogo volim. Je ali jeste mainstream. Ali, nema šta, mislim. Da, mislim, ne znam šta je mainstream. I ne znam šta, znači, sve... Sve, a sve gore alternativa onda. I sve gore i dole se definiše odnosno na mainstream. Da. Ali mainstream bi trebalo da bude neka osovina koja bi ima i ipak ide... trebala da ima neki, da... A on ima neku amplitudu koja je... U stvari da, uglavljaš ga između onih talasa da, u toj... Da, mainstream. A kako poradiš,
kako čini sada, da pogledaš ovo, u Srbiji se nikad više snimaju serije i nikad, kako gledaš na to? Ako su muzika, ako je ovo mainstream u muzici, šta bi rekao danas da je mainstream, su serije mainstream danas, mislim, ili kako bi gledao na to? Serije su postale mainstream pre 20 godina, dakle kad je HBO krenuo da... Znači, kad su izašli Sopranosi, kad su 98. su izašli Sopranosi. Da, pre 2000-ih je. To je negdje, znači, tu je već negdje krenuo taj, tu je već negdje televizija preuzela to da može biti kvalitetnije od filma. Jer se uvek smatralo da je film... Vrhunac. Main, znači, serija je mainstream, a film je umetnost. Da. To je nešto drugo. I ja se sećam momenta, dakle, kad su Nataša Ninković, Nebojša Glogovac i Vojin Ćetković igrali u seriji Siniše Paviće sa Paviće porodično blago. Ja sam bio besan na njih. Aha. To nije sramota kako možete da igrate u seriji. Razumeš? A, i onda se ta, ali serija je kod nas bila nešto drugo. To je bio Siniša Pavić, to je bilo daš porodično blago. Srećni ljudi. Bolji život. Ma da, selo gorije, baba se češlja. Tako je. Da, bolji život, viš, bolji život je mainstream. Bolji život je vrlo kvalitetan mainstream. To je prava, ozbiljna porodica. To nikad nisam gledao, kad toliko sam puta šalim se, jesam, ne, bolji život je ozbiljna serija. Zato ga repriziraju utorkom, četvrtkom, petkom i ponedeljkom. Svaki godine. Da, svaki dan. Svaki dan, svaki godine. Svaki dan, svaki godine. Ove, kaže Đilas, na televiziji umre sam od smeha, kaže. A zvanični podatak je da je Sneško Belić imao 6 minuta više pojavljivanja nego cijela opozicija na RTS. Umro sam. Znači, neko izračao da je Sneško Belić imao više pojavljivanja na RTS. Neko mora napraviti tog Sneška. Da, to je genijal. Uglavnom, ovaj, tako da, gde smo stali uopšte? Kod serija. Kod serija. Serija, počeo sam domaće napravljanje. Onda su postale kvalitetne. Onda su počeli Ameri da prave kvalitetne serije. Onda su svi počeli da prave kvalitetne serije. Onda su došlo, pardon, onda došla digitala, onda su došle platforme i onda su došli svi da ono outsourcuju i insourcuju. Dođe Netflix na ovo tržište, pa uzme bugarsku seriju, HBO uzme bugarsku seriju, HBO uzme srpsku seriju. Znaš, i sad to kreće, međutim, to rađe, nažalost, jedan... HBO nije briga za kvalitet toga što on ne proizvodi. Tako, on da. To samo kupuje. Samo uzima on i... Ne mogu ti kažem ništa o bugarskoj seriji, mogu ti kažem ovaj... srpskoj, da ima mnogo rupa. Ozbiljnih. Očigledno zato što je nešto što... Bila ona bugarska serija što se emitovala na B92, ona pod prikriti, ona... Da, to je bugarski smešno, još deveta ranije. Nešto smešno, mislim, pazi kako vreme piči nevjerojatno brzo. I šta se sve dešava? Meni je smešno da možete Bugari snimaju nešto, imaju serije. Ma da imaju jako pozorište. Mi smo bili na njihovoj akademiji, to što oni rade na akademiji, to je ludilo. Stano. I pale su na mirice. To je ono. Ali, recimo, momenta, daću ti jedan smešan podatak, ja sam 2003. u filmu Kad porasti biću kengur izgovorio rečenicu ne voliš američke filme, koje voliš kevati rumunski. To je bilo 2 godine pre nego što je rumunski film dobio Zlatnu palmu. Aha. Prvu, a onda je 2 godine kasnije dobio i drugu. Znači, pa gledaj, vidjeti si ga... Rumunski film nije postojao. Znači, ta rečenica je izgovorena... Ja i dalje ne znam o kojoj rumunski film, ali... Ta rečenica je bila ali... smešna. Znači, ta rečenica je bila smešna. Koje voliš kevati rumunski? Svi smo se kidali. Ja kažem, je bila improvizacija rečenica ili... Rumunski ili... film ne postoji u tom trenutku. Razumeš? Kapiraš? Ali to je eto kao ga dve srpski bejsbol. Znaš, kao, ne voliš bugarski bejsbol, koji voliš srpski? Razumeš? Američki bejsbol, voliš srpski, šta ne? Bukvalno kao srpski bejsbol. I 2 godine kasnije Rumun uzima Zlatnu palmu, Kristijan Mondžio. 2 godine kasnije Radu uzima Zlatnu palmu i kreće rumunski film. Fuć, moraz. Čekaj, kakva je rumunska kinematografija danas? Očigledno fantastično kad je uzela 2 zlatne palme 4 godine prije. To je bilo pre koliko se jako, znači 2005 pre... i 2007. Da, šta, right, tako ne kažem, 7, 8, 9. Tako. Oni onda, ono... Krenuo je gore, jebate. Rocky Tigali... Naravno, pa ljudi su počeli da ulažu u film, videli su da znaju nešto. Znaš kako da kažem, njih ima 40 miliona, la 20, koliko ih ima, lako njima. A mi koji smo bili ispred svih njih, mi smo iza njih, jer ovde kultura jednostavno nikog ne interesuje. Pa dobro, koliko se odvaja na godišnjem nivou, 0,6% se odvaja. Te serije su, pa te serije su nažalost nastale kao takmičenje, ovaj, opet političko takmičenje. Znači, Telekom je mora da uzme ceo prostor. A dobro, sad svako radi. Kako ti rekao, to je, e sad, meni je žalosno, super je, ja nemam nikakav problem s tim. I to je SBB stao, oni su prestali da proizvode, oni su krenuli ambiciozno pa su onda prestali da proizvode. Telekom je nastao da pravi.
Meni je samo žao što tamo u Telekomu ne postoji neka ekipa koja sedi i čita tekstove i kaže, e, ovo može, ovo ne može, ovo može da ide na doradu, ovo treba da se radi na ovom scenariju, ovde treba da se radi ovo, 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 ovo i ono. Znaš, da bi to zaista dostiglo neki kvalitet, jer kvalitet nikog ne interesuje. Tako mi se tu suočavamo sa drugim, tako je, mi se tu suočavamo sa drugim problemom. Nije problem produkcija, hvala Bogu da je ima, hvala Bogu da imamo posla, da imamo šta da radimo. Hvala Bogu da imamo šta domaće da proizvodimo, da imate šta da gledate. Mnogo toga je đubre. Ali je đubre zato što ne postoji nikakvo vođenje računa o kvalitetu. Interesuje ih samo produkcija. Samo snimiti, spakovati i poslati. Mislim, vrlo je užasno je bitno to. Ljudi nekad vrlo često snimaju drugu ruku scenarija. A taj scenarij treba prođe još jedno 3, 4, 5. Tu svašta ima da se... Recimo, Vlada Andrić, otac Raša Andrića koji je režirao Munje i Kengure i, je bio urednik na RTS-u. I on kaže, dođe mi Gordan Mihić sa scenarijem o idejom da snima film o vaspitno-popravnom domu. Seriju. I napiše. Znaš. Ja kažem, pročitam, kažem, ovo ti je gokurec. Kaže, vidi se da nemaš pojma o čemu pišeš. Nisi bio u vaspitno-popravnom domu, sad ću te pošaljem kod mog prijatelja, koji je rođeni brat Mikije Evremovića, koji je bio vaspitač u vaspitno-popravnom domu u Valjevu. Gordan Mihić ode 6 meseci kod njega u vaspitno-popravni dom. I vrati se i napiše sivi dom. I to je bilo to u stvari, to je bilo taj scenarij. A ko se to radi? Razumeš? Da ga Vlada, glave, da ga Vlada Andrić nije vratio, da prouči nešto o tome, ti moraš da uđeš u ozbiljno bavljanje materijalom, razumeš li? Da znaš šta snimaš, kao što smo pričali za muziku, kao da znaš šta puštaš, da poznaš, mogao da znaš šta ćeš da pišeš i da snimaš. Mislim, aman, moraš se baviš tim. Moraš ozbiljno se baviš tim. Meni je fascinantno što ta ona neka serija, ne znam koja je. Ljudi kupuju drugu, treću ruku, bilo čega, i počinje se zadovoljavaju tim. Znaš, i onda počinje, recimo, Deca zla, meni je žao, ali ona koja, tu ima recimo materijala, to se možda stane u 5 epizodi, to mi je čovek rekao, jedan od reditelja. Kaže, šta ti kad bi kažu, mora da ima 10 epizoda. A realno može stane u 6. Znači ti onda moraš da razvučeš sve da to, da, i onda to već nije za gledanje. Da osjeti se da je razvonjeno. Kako to je, zato nije za gledanje. A kažem ti, ima ona neka serija, to je bio skoro pomenjeno na internetu. Čim nešto razlačiš veštački? Za 300 dana su ljudi snimali 400 epizoda. Za godinu dana su snimali 400. Kako? Pa nemam pojma, može. To se zeza i ono kao, pa pogrešali smo u scenariju. Snima sam ja po 26 scena u danu. Ajme, samo vrati, to je ono što smo pričali. Samo vrati. Pa kaži ti, snima sam 26 scena u danu. Ali ovi su kao za... Na nekim projektima. 26 scena u danu, ja znam, to su već dve epizode. Dve epizode, a? Pa, ali ovi ga za godinu dana nakrcaju 400. Oh, razoru. Dobra organizacija. Pa ne, bilo je ono fazno kanti kao... Pa šta je, kakav je, koji je to kvalitet? Istini laži, šta? Tako nešto. Neki na taj fazan, ono kao, pogrešili smo scenarijom, nema veze. I ajde, kako se zove, ajde, hoćeš, mislim, ajde da povučemo neku paralelu, kako se zove... Sada povučemo, izvim. Duplu liniju. Logično, ništa, hvala ti, kako se zove, što si izdvojio vreme i što sam pričao o Africi, muzici, glumi. Vi ste gledali još jednu epizodu Zapakasta, bez BG-a. S nama je bio Sergej Trifunović. Bio, video, otišao. Otišao, vidimo se. Dobra kajsija, vrlo fina, lagana kajsija.